I čelili s vama je Omega Games KD i mi dalje su imamo igru što se zove Minecraft Edition i nastavljamo naše preživljavanje. Ovo je epizodi sam malo strasti ovdje da vidimo šta sve ima u njoj. What the fuck je ono? What the fuck je ono čut? Ovo je moj šerove. Ja ne znam da imam poružje. Moram ići po oružje. Sigurno je herobraj. Uzmi oružje. Oružje je lopet. Znači ono. 9, 4, 2. Nešto sija. Nema strah. Vidim da neko drži moć. Ko je? Ko si ti? A ne. Ko si ti? Ovdje sam od početka. Ti mene ni ne vidiš. Ja tebe nisam vidio. Ne. Kako sam to mogla? Nemoj. Sad ću ti šta god žališ za taj mač. I mogu li vidjeti šta imam u čestu? Ne. Ti imaš u rukama? To je to. A drugo nešto? A šta ti želiš za te stvari? Nemoj! Moramo ići po te stvari. Okej. Da, ovo je sranje neko. Šta mi da ovo stvari? A hoćeš li ti meni dati to? Jel možda voliš ribu? Ne. Ne voliš ribu? Ne. Daj mi nešto drugo. Imam sve vrste. Baš mi briga. Daj mi nešto drugo. Idi kući i daj mi nešto drugo. Šta želiš? Idi kući i daj mi nešto drugo. Bilo šta. Šta želiš? Bilo šta. Da. Ovo je baš neki bezobrazni veličar. Vidite šta nam Creeper uradio na kući. Mrzim me sad da je popravio. Stvarno od Alexa ćemo da uzmemo nešto pa da ćemo da gleda ovaj klip. Šta će villager hteti? Znam, motiku, oni vole da oru. I možda evo ti ovi jaja. Da. Oni nemaju pristup Iron. Za njih da bude velikodušan poklon. Biće velikodušan poklon to za njih. Budi glasno. Okej. Villageru. Molim. Mogu li dođe? Molim. Okej. Ovo neće ti ništa imati u klipu zato što će da bude veliki crven. Vrati mi ono. Vrati mi, kako se zove? Ogledu. Da, koja je stojala ovdje? Izvoli. Jel želiš možda motiku? Meni u ruki da mi vratiš. Pomeri se. Naravno. Izvoli. Želiš li možda motiku? Može? Šta još? Imam i seeds. Okej, i? Evo i motika. I imam cocoa beans. Može! Okej. Jel mogu sad ja dobiti sve što ti imaš? Evo ti ova lopata. Evo ti ovo. Handbrake 1, dobro. Pa uzmi ti iz čestice. Dobro. Hvala ti. I ovo. Ništa dobro. Hvala ti. Želiš li sad nešto za uzore da dobiješ? Možda da ti sagradimo kuću ili nešto? Da. Što čekaj? Ajde. Dobro. Daj mi nešto da se obučem, vidi kako.
Okej, ne kuću. Evo, hoćeš ti da radiš za mene? Onda ja da ti plaćam golden ingotima. Može? Dobro. Platit ću ti 5 golden ingota. Što ti dobro, brate? Bomba. Jel želiš možda da mi nacepaš drva i onda ti platim 5 golden ingota ako mi popraviš kuću? Važi, evo stiže. Da ne vidim što imaš početno. Ne. Neki. Uđi u onu sobu dole. Dobro, dođi, prati me. Pratim. A nemoj, imam 3 srca, imam 3 srca. Tamo u onom častu. Da ti vratim sve ovo. Ovo su naše zajedničke stvari. Nisi ni treba da mi daš koji džao. Ajde, ja idem. Dobro, ti idi cepaj drva i ja ću da spremim golden ingot. Koliko si rekao? Pa nacipaš što više možeš. Da li, koliko si rekao da mi daš? 5 golden ingot. Okej, da ti razbijem celu sad. Pa da. Okej. I odcepaj obavezno. Ja moram da ti kažem da sam ja parkour pro. Tako da nemoj ti kao me pozaditi. Dobro, a možeš li i samo da cepaš jungle wood? Okej, i to mi daš. Pa da, dođi. Posluži se ovdje, imaš ovom častu. Gdje si ti? Da. Ovdje ću, imaš ovom častu na ovoj strani, imaš tu steak. Šta se desi pojedemo? Šta? Otrovat ćeš se! Pazi što mi se vrti u glavi. Nemoj udariti. Padam mrak. Ti dole došli. Čekaj s jednom. Ne! Dobro. Pazi, čudovište će nam ući u kuću. Brzo, idemo da ospavamo. Ja ću dole, ti idi gore. Tu ospavamo. Ja sam iđu. Da, odmah tu leži krevet. Odmah. Sad. Moram je ruku. Brzo, leži krevet. Keks PTV. To mi je šerbi rekao PTV. Ajde, Dobro brzo. za oči. Mogu da vidim bre, seljak sam. Imaš pravo. I da, ljudi, Da, od sad ljudi, ću u klipovima da pričam malo glasnije. Je. Što je? Izvoli, od svog srca. Šta? Ja nisam pijeska mogu da... Jadan ti? I sad ćeš da padneš. Znao. Kako sam znao? Ovdje je sekirica. Ajde, dosadno mi, ajde nešto zajedno da radimo, ne ja za tebe, kao neki rob. Prvo mi daj da se obučem. A šta želiš? Nemoj. Neku odeću. Ne armor, nego drugu odeću. Okej, idem da ti nabavim. Šta bi da uzmemo za odeću? Možda nešto od ledera da uzmemo? Ne. Da ćemo... Ne, sad možda još od odeće. Naći ću ja nešto. I možda ste primetili da mi više manje svoje. I da... Ja se javljam kad vam nabavim neku odeću. Gdje si sad? Eto, presvuku se. Da vidim kako si obučen. Pa lepa ti odeća. Lepo. Pogledaj mi rukave. I ovo što ima na ruci. Treba da mogu šak na ruci da idem. Aha. I evo poklon. Poklon. Polovna je, ali ne.
doslovno. Pa to. Pazi sad, kao reper sam. Ajde, vrati Nemoj, se. nemoj. Nemoj. Okej. Ti imaš još neki admin? Nemam. Mogu da napravim, ne želim. Dobro. Da li želiš da se mi odselimo na neku drugu destinaciju? Ajde, opet. Da istepamo. Pa nije što, ostaće. Pa jeste, ono se ne sviđa ovdje. Sva drva sam. Ne sviđa mi se. Jao, sad idemo. Ne, idemo, pogledaj. Ponećemo sve vredne stvari. Idi ponesi svu hranu. Ponesi Coco Bean. Čekaj, ja ću to. Parkour na delu. Evo ti. Fuck. Šta imaš ti ovdje? Samo mi kupate. Sam ti uvete. Oslobodi inventar i ponesi samo važne stvari. Ironi. Izvini, molim da zatvorim vrat. Neprikladno za gledanje. Dobro, ja ću poneti hranu, što će nam trebati, pošto je dugačak. Ne, poneti. Ovaj fishing rod. Ja, kako Aleksa kad bude došao, vrat? Dođe u kuću, neće mi čini. Dijamant i dosta je. I toster. Ugar. Ja, ajde pojedemo ovo oko od pauka. Nemoj, 3 srca ćeš da iskupiš. Izvini, ja volim da jedem oko. Tako da. Okej. Pa da se bacim, mislim. Ugar. Da se ne bacim, barem neko da ispravim. Ne može poizvati. Nemoj. Sve stvari koje imam. Pa dobro ti ne prati. Ovo baš ti mi strava. Ko ti je to ima strava? Dobro. A hoćeš... Vrati se Nemoj, tamo. dobro. Vraći Nemoj. se tamo. Nemoj. Vraći se to. Evo ti se. Stani, evo ti karbaj. Mnogo Coco Beansa ćemo da ponesemo. Oh, fuck. Ja ti iskopam ovdje rupu. Da bi ti imao kako to pravi. Ne mene da iskopaš. Vidiš ovu kapicu? Ovu kapicu ću da bacim na nju. I ljudi Jesi ti napravio ovu kapicu ili si dobio od moba? od moba. Majke. Da. I ljudi, mi ćemo se u sljedećoj epizodi o preživljavanja seliti. Tako da, Ovo su bile pripreme. da, pripreme za selidbu. Tako nazove epizod. Pa da, Ajde. striži i pripreme za selidbu. Ekstra, može. I dobro ljudi, to je bilo to što se tiče Čekaj. ove epizode. Nadam se da se svidjelo. Ako jeste, lajkajte,
komentarite. A sljedeće Čekaj. epizode. Ne. Ćao!